Pogodi ko sam. Era Detlić. Posmatrač ptica. Daleko od velegradske galame, duboko u senovitim šumama, u nevinoj prirodi, život je pun uzbudljivih pustolovina. Ovde u zelenilu možete naći pravog, vrlog sportistu, posmatrača ptica u upornoj poteri za svojim plenom. Zdravo svima. Predstavljam najaktivnije udruženje posmatrača i posmatram ptice. Voliš li me? Da, volim te. Baš se vole. Voliš li me? Da, volim te. Srce mi se topi od miline. Kad me toliko voliš, dede na posao, Lenštino. Da. Lepo je posmatrati ptice. Hound dog, I'm coming back to you, Cucamonga. Pazi, kolibri. Radite ovde? Ja sam posmatrač, posmatram ptice. Ma šta mi reče? Pa posmatraj malo mene. Ko je šta, pa ti nisi ptica. Baš ja sam. Ti. Dede ti to dokaži. U redu. Pažnja! Druška, nemoj pernati, pa ti si Detlić. Volao bih da proučavam tvoj način života. Pa gde nastavi? Mnogo zanimljivo pričaš. Hvala na komplimentu, nego da nastavimo proučavanje. Ovo je baš ptičje pameti. Zamolio bih te da to više ne činiš. Gde li je taj ludi Detlić? A tu si. A sad da sačuvamo tog Detlića za pokolenja koja dolaze. Joj, koliko čičile. O, hvala ti. Dede, ponašaj se kao Detlić. Kao Detlić? Dobro, samo ti gledaj. Šta vidiš, a? Kakav je kadar, a? Ajde, počinji. Da počnem? Dobro. Aha, sad si moj. Šta ti u kutiji, Čiko? Detlić, za posmatranje. A koji je to? Koji, jeli? Onaj mali, onaj kao ti, riđokos i... Nešto ovde ne klapa. Vidi, mala petarda. Baš je lepo posmatrati ptice.
too. I mi konja za trku imamo. All right. Sad je lepo stavio ovde. Želite možda da posmatrate ptice? Da, svakako. Ptičice, mali pernati ljubki drugari, ptičice. Pažnja,